Pokvarena ti kamera. Srbine, jebi se, pakov, dupane, monkey boy, ne, majmune, jebi si mamu. Konju. Imaš dobar zvuk. Šta je? Alo? Koga zoveš? Halo, halo. Ševu trebam. Ševa. Ti si mi strava. Pa kako znaš? Pljuvače, hrvače. A zašto žena plaće? Da je skuvaš kolače. Pazi da ti se ovo ne zagasi. Koliko za sada znam, život nema milosti, jer većina nema hrabrosti, ni svijesti, ni savjesti. A jesi nas našo, Bote? Da kao ti dušo priznaj i oprosti. Da kao ti dušo priznaj. O, to. Halo? Koga zoveš? Ševa. Gone si u 3 piške materine. Ne samo u jednu, nego u 3 piške materine. Halo. Gospodine Ševa, dobro jutro. Molim vas, gospodine Ševa. A kako si doznat da se ja zovem na krovu popeo? Mene samo interesira za nas mlade, kako ćemo mi u Europu, molim te objasni mi. Ma dobro, pušite u Joranu i da... Ja se divim ljudima i to ću mu reći, ne. On je za mene kolega Vala, ba nije to. Interesuje me, pa šta vi radite kad nema noćne more? Ja bih htjel upitati, gledajte, pa je li to, pa nama nije u interesu, znaš. Ti bi mogao sad u dvobu
troboj, sve trobojnica, pjevaju, a ti ćeš da... Daj mi, koliko imaš ti godina? Ma dobro, nije ferijalnih savezna. Ma dosta se nas gutili na noćnom mori tamo, da. Klub. Dajte se vi kamermani. Ma ja bi svaku kameru svojoj mami u pičku bio nam. Zašto? Jer vam je sad lepše raditi, kaj? Koliko imaš godina ti? A kad te neko zove, nemaš dva pojma. Zauzeta kamera. Daj treću kameru, ajde. Vidiš, ima i lotrice. Legija strana. Seva. Nije meni to... Ne mogu ja postaviti pitanje? Kome? Ne znam, da. Ševi ili gospodinu u policijskoj uniformi? Kome to? Može. Pajkam, da. Ovo sad sve što se dešava u Hrvatskoj s policijom, kako to na tebe utječe? Ma, da. Ti... Mi smo Kančera, Šmerika... Kako u razgovoru i to sve pričaj. Ne, pa tebe pita, ti si Pajkam. Da, ali on je upao u razgovor. A tebe pita, ti si Pajkam. Ma, dobro. Jer znaš koliko ja Željka poznam i volim ga, za rasom, ja. Baš daš ti vjernik, jedan ti mater. Evo, da. Otpelja me i ja ću ti odgovoriti na sva pitanja. Malo građanski. Pa nije... Ma mene, da. Zapali kameru, ne. Ma pušiš mi ono... Malo. Da. Nemojte se tako vi. Koliko imaš godina? 5 godina. Zahvaljujem se. Da. Što ime naše zazelim vam sao češće i budeš jeli trešća. Ne ulazim ja u vaše pitanje. Da. Vi ste, da, i Bago, da mu jebe mater neki krošći kavu. Da. Zašto? Jer vam je lepo kad dođemo da vas malo... Ali kasno je vrijeme, već je kasno. Ma, to je... Pogledaj, slika, dobro, to sam ja. Šta je ovo? Cico, šta je ovo? Pa piška ti materno, kad ćeš ići u... Da se naučiš... Ti za ovo Tita, kakav Tita, to je mamar. Željka kad je dečko. Nemojte se tako ponašati, Bog te ovo. Pa... Jel živite ovdje? A kameru kad dobiš, onda ću ti na glavi ću ti razbiti malke. Ševa, slušaj, ja zovem iz jebene Baranje i zanima me jedno pitanje.
Izvoli. Šta ako ova ptića gripa, živim u Kopačkom ritu, Da. šta ako ta ptića gripa dođe tu i pojede nas sve? Ma Šta ćemo dobro, to raditi? ne... Odgovorit ću na to pitanje. Jel znaš gdje si ti stanovao kad je bil Kopački rit? Dobio si Živi zid. Mogo bi se, ti si postavio jedno veliko pitanje. Zašto ako ti ideš da će doći tegobe? Znaš šta si rekao? Dobro, imam ga jer je to... Znaš šta bi dobio? Da. Dobro, ako si sposoban... Nemojte. Pa vi ste bijeda, jebe mi mater. O kojoj bijedi se radi? Ne znam. Ima i bjednih. Da nije on dobro tiče, da nije dobro sjevak, da nije on dobro tiče. Meno da ima bjednih. I ja bih vas zamolio, ako hoćete biti u toj emisiji, ja ću voditelja te emisije, nemojte Nema mi ništa gledati. I zamolio bi da naš Z1 i Zagreb 1 da ostane ga, ma šta, dođeš i pa ne znaš pričati, jebe mater. Ne znaš biografija kartu. Romano je isto, maga. Dobro jutro, dečki. Nekako, dobro je to. Baka vas pozdravlja i Ševu, i Stankića, i ovoga gospodina drugoga, ne mene se sjetiti kak je baka je već. Nemojte se tako ponašati, Bogom. Da, on lijepo rekao. Eva, Bog, baka te pozdravlja od doma. Nemojte se tako ponašati. Evo, lotro si kupi i ti kad budeš ovoga... Znaš o kojoj baki se radi? Jeste vi Splita, bakice? Tebe nisam niš pitao. Hoćeš da te privedem? To je dobar. Dobro jutro, Ševa. Stanko, Molimo. daj rukni Ševu, Tranka pitat neke. Ševa, A čekaj, dok se probudi. Ševa, kaj ti misliš o seksu na javnom mjestu? Ma imaš i... Mene pita direktor, da, veli daj direktor, jebem ti mater, ti si reflektore, barba. Nije. To, mi smo plakali starosjedioci koji su, da, uzmi državljanstvo, uzmi to. A ne, sad smo... Čio, Jebate, znači imaš mačetu pa bi mi glavu odsekao. Pokri se što zove. Kud ti mačeta? Mi svaki mačetu ima. Nemaš podreši ovo Imam britu u čarape, britu u čarape. Dođem ja, dođe u... Se vas dvojica urotili protiv mene, o? Neka. Imate da vas hapsam. Pa potrebno beš. Da ga zmažemo. Ruku su okrenuli protiv mene. Ko ti Sam da? nešto ukrao, sam, evo... Kako to? Ba nisi ti puno lut. Svašta. Pa njega bi trebalo prijesti, on je krivolovac. Nije. Posjeduje oružje, ide u krivolov
Pa za to ćemo se čuti. To ćeš prijavu, ajmo na razgovor. A, malini. A dođi Da, pa. Šremetinac. A kad dođeš po mene? Dobro jutro. Dobro jutro. Može pitanje iz Vlakija. Da. A pitaj ga. Laki, reci, kaj si riješi kaj se tiče kriminaliteta u kvartu? Koga? Pa krimu A, u to kvartu, još nismo čovječe. našli. Pa rekao si Pa u tragu smo, ali... Pa što, toliko dobro nisam plaćen da tragam za njima. Ima i ko su boli plaćeni, nekad tragao za njima. Vlaki, ja ću ti reći. Koga? Da. Čiro Blažević je došao Joj, i sad ti ti meni o pijane, sportu i... još me velim Mlaki ne di. On je, da? Sad ste otišli na sport. A reći o kriminalu i... Alo? Dobro jutro. Nije reći o sportu. Alo? Dobro jutro, čujemo. Gospodo, mogu li ga biti gospodina Malnara? A možeš kurac. Ma dobro, to... Otišao To je grad. riješeno. Izvoli. Ševa, Slušam. da te pitam nešto. Izvoli. Ovdje je idiot jedan iz Pule. Da. Nisam čuo. Ovdje je idiot iz Pule jedan. Da. Jel me čuješ? Imam jedno pitanje za cijelu ekipu. Izvoli. Pa zašto Željko Krmak spava sada, vi morate raditi za njega? Jeste razmišljali o tome kako vas iskorištava? Čuje on govori, čuje. Pardon. On čuje sve. Zašto? Ne čuje on ništa, spava ko Krmak spava. No nije, sad se mora, evo, čuje on sad. Ma dobro, nek spava, znaš. Ima, ja zahvaljujem. Jesi vidio i slušao šta ljudi govore? Pa to je... Niti rješenje, niti sisa ni rešit. Ali si to... Govorili smo preko sita, preko Velebita. Zašto? Mi se tješimo da taj problem ili ne, da riješimo, ma boli me šta imaš ti 50, 10. Budi čovjek pa, da. Jel može pitanje? Čuješ da... Za njega, što se češe? Ko je taj? Za gospodina inspektora. Pa nisam inspektor. Jel može pitanje? Koga? Ja ću ti odgovoriti. Jel može pitanje? A postavi. Ovako, kako ja večeras dolazim u svatove, 50 ljudi puši joint, ja ne pušim, ne drogiram se, oni su svi veseli, ja sam tužan. Kako da se ja veselim u tim svatovima? A popisi. Napis se pa se buš lepo veseli. Pa to... Čisto jedno. To je bilo pitanje Lakiju. To je pitanje Lakiju. Lakiju odgovor. Aj Laki odgovor. Naprimjer, ako oni džontaju, našli se u toj sredini, ako kurca traži u toj sredini, ako se ne napušava a oni se svi napušavaju, pa šta onda traži u toj sredini? Ako svi džontaju, on kao ne. Znači, on je bio ljubavan, kao ni džonta, on ne. Pa čuli se kako su uopće primili to društvo. Pa kako bi sad bilo da svi džontao ja da gledam? Da bi se ja nadžontao. Ako si svi džontao. A kaj da ti čovjek džont? Pa ti uopće znaš kaj je džont? Dobro jasno mi.
Kad ti dođe... Kaj to John? A Severinu znaš? A, kući na njoj na valu. Nije Severina joint, jebe mu mati. Ne, ali uspoređuješ... Daj me reći... John, ili kad čuo za John? Dobiš crveni kartoni... Tu mi nešto fuplaš ko majmun bez banane. To ti buje udri po vojarni. Ti samo misliš na Dudu, a? Aha. Znači, te čovjeke treba se nadurati da bi lakše bio u tom društvu. Da, halu, treba ti... Laki u pičku materinu, znaš. Pitanje za Lakija. Da. Laki, da li ti kao Bobi u kvartu si zaduženi za skupljanje ovih psećih govana? Da li rukom skupljaš ili lopaticom? Hvala, ovo idiot iz Rijeke zove. Ovako. Imamo čistači koji su plaćeni za to, pa neka čiste dalje. Ta govna. Bez veze nesu plaćeni da bi čistili ulice. A ima ljudi koji to čiste. Na njima je da uređuju park, čiste... Da. A ti si se stvarno izbahatio. A ti ja izbahatim. Kaj bo kukurac. On ti je radio u velikoj firmi, znaš. Otkaz, momentalni otkaz je... Halo. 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 Kad sve navora, to ide u policiju. Da. Halo, koga trebaš ti? Ševu. A Ševice, javi se. Čekaj, ne vora. Halo. Dobro večer, jel mogu razgovarati sa Lakijem? Koga? A, možeš, aj. Aj, daj mi Lakija. Evo ti ga, gledam. Jel ne Laki, vidiš? ajde daj ovi. Da, nešto te interesira. Možeš sam morica. Nešto me zanima ovako kao naučitog policajca da ga pita neko pitanje. Koje pitanje? Kaj postavim? Laki. Da. Evo ovako, recite mi, šta mislite o represiji ovih navijača i ovako? Ono nije bilo u redu. Nije bilo u redu? Nije bilo u redu. Kako nije bilo u redu, jebe? A da začepite, otko da ti privedem. Ne, međusobno su se potukli, samo smo napravili sramotu Hrvatsko... Je, da, što? Po savezu i to. Nije bilo u redu. Reci mi, zašto je Malinar skinija zastavu od Hajduka? Pa mene nije bilo tam, pa ne znam. Biće loše igraju, pa zato, jel? A nije, on nije. Ma nije. Samo malo, svo mi smo dobro... Malo nije bilo ovdje. Halo, Laki. Da, tu sam. I should be so lucky. Jebate, mene si čini da ću... Poznat si mi... Poznat mi je gledam. Halo, Laki. Da. Laki. Čuješ? Da. Ovako, dečki iz antiterorističke jedinice Lučko izrazili su želju da te primaju u svoju postrojbu. To je specijalna policija, treba jednog obučenog čovjeka, a ševa bi mogao biti zapovjednik padobranaca. To si dobro rekao. Prekini isprazne. Ševa? Padobranac. Izvoli. Ševa bi ti skočio tako sa 10.000 metara negdje bez padobrana, onako. Slobodnim padom. Skočio bi u bajnu bašu. Ne trebamo padobrane. Ne, ima padobrane. Ima svoje padobrane prirodne. Ne trebamo padobrane. Onda te zajebe pa te pusti sa ruksakom. Šefe, daj Lakija i Jana, gdje je Jugoslavija? Slušaj, nemoj se da zajebavati. Oni tebe žele izbaciti iz aviona bez padobrana jer misle da imaš velika uha koja će te spasiti. Ma ko te jebe? Gori od te. Mene nema. Ne. To bi te njega pusti. Alo? Kako bi ti što po kozaku?
Jedno pitanje za Ševu. Može. Je pop. Zakaj si? A koji si ti? Ja sam idiot iz Pule opet. Dobro. A onda se goni u kurac. Je li Palov, nije? Ili Kramarišić? Neko te zajebao zove. Evo, sad ću vam Matijevića poslat, sve ću vas povesti. U stvari, pa ti si nekad boksač, jel? A? Ako se ne varam. U kojoj kategoriji? Muha. Pa bio boksač. Legi stranaca, boksač. A mogla bi imaš... Koja kategorija? Muha. Muha. Vaš poziv je na čekanju. Muha kategorija. Željko? Onda laka, onda Ba da, nemo nas... Zajebao. Pa njega danas nije niko na red primio. Izbjegavaju ga. Koga? Tiš meni na red. Kad ti hoćeš Laki da mene vređaju? Pa gle kako se ja divan čovjek. I ovim glupim ljudima koji sada gledaju televiziju želim poručiti samo jednu stvar. Da se u kurac, a? Željko? Sad ćete je čuti. Ševa, slušaj, svi ovim idiotima koji su naviknuti da gledaju televiziju, evo moja poruka. Daj im kaži kad se trebaju naći. Sad ću im reći, samo zašuti. Čuj ovo. Ide ispod 1.000.000 kuna za početak. Start. Počnite. Ti bi dao